Dobar dan. Nikola, dobar dan. Dobar dan. Uvijek je bolje kad se napravi dobar rezultat. Ovo što se desilo pre neki dan je veoma značajno. Ja bih rekao da ste istarali i neku pravdu kada je u pitanju kabel, ali ostavimo se toga. Subota je danas, 13 časova, imali ste analizu i evo izlazite da trenirate ovde, pa ćete tamo na glavni. Kako ste mi rekli, u ponedeljak još jedan veoma težak ispit, možda i najteži kada je u pitanju protivnika. Jeste. Radnički iz Kragujevca je ove sezone stvarno najbolja ekipa i po timu koji imaju, a i po tabeli koja to potvrđuje. A ja ću da dodam i po klubu. Izuzetno organizovan klub, znam predsednika kluba, znam njihov odnos prema životu, prema sportu, prema klubu, tako da prema fudbalu. Jeste. Tako da sigurno da su oni favoriti u tom meču, mi ih s jedne strane respektujemo. Međutim, svaka ekipa ima i određene slabosti i mi se spremamo, iako imamo evo baš malo vremena između te ove poslednje utakmice sa Kabelom i Radničkim, spremamo se i pokušaćemo, nećemo izaći sa belom zastavom, pokušaćemo da dođemo i do igre, a i do nama preko potrebnih bodova. Sve češće ćemo gledati tabelu, gledat ćemo ko s kim igra, s obzirom da se ulazi, ja bih rekao, prerano u jedan finiš koji donosi veliku opasnost za osam potencijalnih ekipa koje će ispasti. Čini mi se da je gore problem rešen što se tiče prvog. Tako da, ja bih rekao ono što košarkaši već od večeras rade, igraju finala. Tako je, nama je, mi smo upravo tako ušli u utakmicu protiv Kabela, razmišljamo samo o prvoj sledećoj, nama je u ponedeljak još jedno finale. Tako je. Međutim, kad moram da se dotaknem tog rasporeda do kraja prvenstva, ništa nije gotovo, ima još mnogo da se igra, naročito iz razloga što nama ostaju do kraja prvenstva susreti sa ekipama koje su na 2-3 boda gore ili dole od nas, tako da sve je to vrlo... Pregrmili su najteže ako je nešto teže ili lakše. Da, ne, imali smo, mnogi pocenjuju ekipu Dinama iz Vranja, pričali smo, imali smo Kabel, pokazujemo iz nedelju u nedelju da sa svima možemo da igramo. Imamo, znate i sami da imamo određene pehove, zato što nam stvarno nam fale ti neki pojedinci i to se oseti, međutim igrači koji nastupaju umesto njih trude se da daju sve od sebe, tako da i u ponedeljak ćemo isto tako ući u utakmicu i ja se nadam da taj dobar rad i dobra energija koja je među nama da će nam se ili u ponedeljak ili već sledeći vikend vratiti dobrim rezultatom. Vama nedostaje, ruku na srce, Marko Đorđevski, videlo se i protiv Kabela. Nedostaje jedan tip igrača kakav je on. Strahinju čekamo, Milikić je sa reprezentacijom. Apostolović još uvek nije onakav kakav treba da bude. A to su sve značajne figure u igri. Jeste, jeste. Ja se nadam da će posle te utakmice sa Kragujevcem naša situacija biti mnogo bolja, jer očekujemo da Strahinja krene da radi sa ekipom, pa ćemo vremenom da vidimo kad možemo da računamo na njega. Marko Đorđevski takođe bi posle utakmice sa Kragujevcem trebao da se priključi treninzima, Mirko Milikić isto. Mi za ovu utakmicu u ponedeljak nemamo kažnjenih igrača, znači osim njih vraća se Aleksa Kostić Milutinović i svi ostali imaju pravo nastupa. Tako da imamo negde, plaćamo malo i ceh to što određeni igrači su u nekom prethodnom periodu, koji su sad došli u Radnički, u prethodnom periodu su bez kontinuiranih igara i to se negde oseti. I puno pričamo o tome i gledamo da izvedemo da tih prvih 11 koji počnu utakmicu bude u tom momentu najboljih 11, tako da treba s jedne strane strpljenje, nego je problem što smo mi baš u nezavidnoj situaciji i pitanje koliko ima prostora za sve to. Dobro, da vas
više ne mučim, da tako kažem. Ostavljam vama da spremite tim. Bilo šta da kažete dalje, može da otvori informaciju na jednu ili na drugu stranu, da završimo ovde i da se radujemo u ponedeljak. Iz vaših usta u Božju uši.